Meni će sad malo biti teško, ali dobro. Kalendarski gledano još uvek nismo ušli u leto, ali letnja turistička sezona za nas Srbe počela je 16. maja, kada su građani naše zemlje došli na obale grčkih mora. Temperatura mora u Grčkoj se kreće negde oko 20 stepeni, pa usled viših spoljašnjih temperatura, tamo se već uživa u čarima leta. Za ove koji još uvek nisu odlučili gde da letuju, direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija Srbije, Aleksandra Seničić, daće nam najbolje, najadekvatnije predloge. Dobar dan. Dobar dan, nadam se da je tako. Znate kako, ja u životu nisam ono nešto ljubomorna i to kao na ljude, na njihove uspehe, lepotu i slično, ali kad mi sad neko, već kada brojimo sitno do kraja sezone, bar prvog dela, kaže, e, gde, ja pitam gde si, oni kaže, ja sam na moru, e, onda sam malo i ljubomorna. Još smo imamo neke divne kadrove, ali dobro, valjda sam zaslužila, pa će Solučno biti. Šta se dešava sa tržištem, zašto je prosječan Srbi najviše zainteresovan, šta se menja uopšte? Kod nas se ne menja mnogo toga. Dobro. Mi smo inače nacija koja ne voli mnogo da menja. Dobro. Dakle, u svim segmentima svog života. Dakle, kad je govorimo o letovanju, to je to. Grčka je destinacija broj jedan i ove godine možda čak i nešto više od milijon srpskih turista očekujemo u Grčkoj. Osim Grčke, tu imamo i ove druge destinacije koje su nam jako zanimljive, pre svega Crna Gora kao tradicionalna destinacija naših turista, Turska, Egipat, Tunis kao porodične destinacije, jako dobri odnosi cene i kvalitete, pre svega za decu do 12 godina i pa čak i do 14 godina u određenih hotelima besplatan boravak. To je onako, skraćujemo, malo smanjujemo taj neophodni budžet za putovanja. Italija i Španija, dugo nismo mogli tamo da putujemo posle korone, evo od prošle godine letimo čarter letovima, direktnim linijama, imaju autobuskih aranžmana naravno. Zatim Bugarska za istočni deo Srbije je jako zanimljiva destinacija, negde oko 100.000 naših turista iz istočnog i jugoistočnog dela Srbije boravi u Bugarskoj. Zatim u našem okruženju još imamo Albaniju koja je bila jako aktualna tokom korone, pa je naravno opalo interesovanje kad se otvorilo ostale destinacije, međutim i dalje imamo jedan broj gostiju koji je vrlo zadovoljan uslugama i cenama u Albaniji i imamo Hrvatsku kao destinaciju gde odlazi sve veći broj individualnih, koja je jedna od najskupljih, to je činjenica. Pa dobro, da. Ali evo, kada vi negde sad, onako već je to iskustvo, pa možda je malo profesionalna deformacija u vašem slučaju, kad pogledate čoveka, vi pretpostavljam da možete otprilike već da prepoznate kao... Pa otprilike, da. Znači, kao šta će da mi pita i koja je njegova destinacija. Pa malo, onako, psihološki profil već otprilike možemo da pretpostavljamo. Ali šta nas Srbe privlači od destinacijama, šta je nama važno? Kako mi treba da se osjećamo? Ja bih volio da je nešto drugo važno, ali najvažnije u ovom trenutku jeste taj finansijski momenat, nažalost. I zato i imamo najveće interesovanje za te, uslovno rečeno, najjeftinije aranžmane. Dakle, veliki broj ljudi, nekde oko 600-700 hiljada godine, svake godine boravi u apartmanskom smeštaju. Dakle, to je privatan smeštaj, tako, privatan smeštaj u Grčkoj, pre svega, naravno, i u Crnoj Gori, u Bugarskoj ga ima. I to je ono što je opredeljujuće, ja bih rekao, dakle, u skladu sa nekom finansijskom situacijom. I sve veći broj ljudi se, naravno, odlučuje i za hotele nešto niže kategorije koje kada kako deca rastu, a to svi koji imaju decu znaju, dakle do tog uzrasta, do 12, eventualno 14 godina, još uvek negde štedimo, posle toga već moramo da platimo punu cenu. I onda kada stavite sve na papir, onda ispadne da je jeftinije možda boraviti u hotelu sa 3 zvezdice nego u nekom apartmanskom smeštaju gde morate sami da pripremate hranu. Dakle, to je sad stvar kalkulacije svake porodice kako, ali kažem, jedan deo gostiju... Finansijski, znači, da je ovaj... Taj moment je jako važan, nažalost, to je opredeljujuće i ono što je takođe značajno, eto, za Grčku konkretno, naši turisti se tamo dobro osjećaju, doživljavaju i Grci kao dobre goste, kao važne goste, imamo sličan mentalitet, dakle, jednostavno se osjećamo kao kod svoje kuće, što bi voljeli svi da osete to. Nije različito mnogo ni na drugim destinacijama, zaista uvaženi smo gosti i u Turskoj, i u Crnoj Gori, i u Egiptu. Šta nam Turska daje kao destinacija? Zaista Turska generalno, mislim, u turističkom smislu, to je takva ekspanzija i sad mi možete od, do i koliko ste imućni ili niste. Jest, da svaki po nešto. Ali koji je taj specifikum? Znam da kada su ljudi prva iskustva, jo, kao kakva ljubaznost, kakva organizacija. Turci su, pre svega, izuzetno ljubav za narod, vreda narod, dakle, to je ono što je važno. Imamo, vrlo često, mi imamo percepcije, onako, prema određenim državama, drugačije od onoga što je u stvarnosti. Sve mi to pametujemo dok ne odeš, pa osjetiš, da, da. Izuzetno čista destinacija, destinacija u kojoj je hrana nešto što je takođe nama jako blisko.
Ono što je specifično za Tursku jesu ti izbor, veliki izbor hotela, 2, 3, 4 zvezdice, dakle tih nižih malo kategorija koje daju mogućnost da eto borave deca, pa kažem u nekim hotelima čak i do 16 godina sa dvoje roditelja mogu da budu besplatno. Kad sve to stavite na papir, bez obzira da li je prevoz avionom ili nekim autobusom, to može da bude vrlo konkurentno čak i apartmanskom smeštaju u Grčkoj, jer ne plaćate dakle za četvoro, nego plaćate za dvoje i to su nekakve stvari koje ljudi koji putuju znaju i oni se prema tome orijentišu, ali to jeste pretežno tu, da kažemo, porodična destinacija pre svega. Porodična destinacija pre svega. Španija takođe, mislim, vaša generacija je, na primjer, to je bilo kao letovanje u Španiji, a svi smo željni i dalje i oni su negde možda, evo iz ličnog iskustva, najbliže našem mentalitetu, jednom relaksiranosti, a opet lepog mora, a opet i mogućnosti i za neke druge generacije, ako govorimo o noćnom provodu. Jest, Španija i ja bih rekao Italija, dakle Italija je zemlja koju svi u Srbiji... Koja je Bog smislio kad je teo da kao ovdje sve najlepše. Jest, ono što bi muškarci rekli, lepe žene, dobro futbol, dobro kola, kućeš više, a žene opet imaju... I dobra hrana. Tako je, i dobra hrana, žene opet imaju svoje favorite. Aj, cipele. Ali, da, od šopinga pa nadalje. Tako jeste sa Španijom. Španija je destinacija koju smo mi negde otvorili još davnih, 80. godina, Lloret i deo oko Barcelone. Barcelona je inače nama važna i kao gradska destinacija. Otvara se sad mnogo toga u Španiji, jer Srbija nam je otvorila redovne linije za Valenciju, za Malagu, letimo u Madrid, u Barcelonu, dakle imamo 4 fantastične destinacije. Kad je reč o letu, ta obala Costa del Sol i Costa Dorada, to su možda neke od obala koje spadaju u najlepše mediteranske obale. I veliki broj ljudi se odlučuje dakle da ide tamo. Imamo i čarter letove, redovne linije, imamo autobuski prevoz do tamo. Ljudi čak putuju i autobusom u Španiju, verovali ne. Dugo se putuje, da. Dugo se putuje. Imamo tu i mogućnost noćenja u Francuskoj, dakle, pa onda obiđete tu čuvenu Azornu obalu. Ali u svakom slučaju Španija jeste destinacija, ne toliko koliko turska porodična, ali u svakom slučaju destinacija za neku srednju klasu apsolutno jeste, nešto je skuplja, ali i pruža za taj novac ipak mnogo više nego neke druge destinacije. A Italija, ovo o čemu pričate, koje su to sve mjesta koje zapravo sada naše turističke agencije pokrivaju? Sicilija, vidim da je vrlo aktivno već u nekim Madridu. Sicilija, Sardinija u poslednji godinu dve, dakle Sardinija koja je jedna od najskupljih destinacija u Italiji, ali potpuno vredite taj novac, dakle tu apsolutno nije sporno. Severni deo Italije, dakle obala, ta, da kažemo, jadranska obala Italije, Rimini, Bibione, da, ima tu mnogo tih malih mesta. Imam utisak da su ljudi prosto iznenađeni kada dođu na italijansku rivijeru, ali obično Italiju vezujemo za neka putovanja van sezone, pa idemo, ne znam, u Veneciju, u Trstu, u Bolonju, u Milanu i tako dalje. Ali kada dođete na obalu, shvatite u stvari da i ta obala je mnogo lepa, da je jako lepo sređena, da postoji veliki broj i privatnog smeštaja, ali da postoji hoteli tih turističkih kategorija, 2 i 3 zvezdice koji su vrlo uredni. A to su kao puti hoteli koji su jako lepi, nose neki u interijeru italijanski. Jeste hrana, naravno, u Italiji, da ne pričamo, jako dobra. I te cene su isto negde na nivou tih evropskih cena, dakle ništa to mnogo ne odskače od nekih drugih destinacija. Ali jednostavno nemamo, mnogo veći broj ljudi putuje iz Srbije u Italiju van sezone nego u sezone. To još uvijek nemamo taj osjećaj da možemo i to. Iako nam je to, moram da kažem, kad je reč o infrastrukturi, možda destinacija koja nam je jedna od najbližih. Dakle, vi već za neki 5-6 sati možete biti na italijanskom moru. Da, fantastično. Recite mi sad, je li sad, na primjer, povoljan trenutak ili nekako uvijek mislim ono... Uvijek je povoljan trenutak. Znam, ali postoji turista koji zna kuda će na more i onda je njemu nekako laganije da to završi sa uplatom već oko sajma turizma. Pa i ranije. Pa i ranije i to mnogo znači upravo za taj budžet, ali postojimo i mi koji smo taj posljednji trenutak. Pa jeste, tu uvijek objašnjamo koje su razlike, dakle... Ono što moramo da znamo i da prihvatimo kao realnost je da kada uplatite što ranije uplatite, proćete jeftinije. Mi imamo, nažalost, poskupljenje svega, pa i turističkih aranžmana u proteklih godinu dana. Za koliko kada bi govorili prosek? Prosek možemo da kažemo negde za taj privatan smeštaj oko 10-12%, kad je avionski čarter prevoz u pitanju i tih hotelskih smeštajnih kapaciteti oko 20%. To je neki prosek, sa sve zavisi, naravno, od kategorije objekta. Ali hoću da kažem da oni koji su mogli da se odluče da već u oktobru, a verujte mi da već u oktobru i novembru kreće ozbiljna prodaja i polako se taj rok pomera, dakle mi se trudimo u agencijama da što pre izađemo sa ponudama, jer mi ugovaramo već na kraju sezone, dakle već u avgustu, septembru sve agencije znaju šta će raditi naredne godine, to je prosto uobičajeno. Dakle, oni koji su tada uplatili su imali popuste od 30 pa čak i do 50% za određene objekte.
mana tako ranog takvih ranih uplata, osim tih prednosti koje de facto ne osetite nikako poskupljenje, naprotiv, uštedite ako to možete da planirate tako unapred. Mana jeste što su otkazni penali vrlo nezgodni i vrlo se teško otkazuju ti aranžmani, upravo iz razloga... Znači, a otkazni penali, mislim... To znači da ukoliko odustanete, recimo sad u maju, da ne dobijete ništa nazad. Dakle, ono što ste uplatili, tom odustane. Zato stalno potenciramo to da ljudi koji uplaćuju tako u napred, u dugom periodu, uplaćuju takozvano osiguranje od otkaza putovanja. Dakle, to osiguranje postoji. Osiguravajuće kuće su te koje treba da rizikuju, dakle one se bave tim poslom, nisu to ni turističke agencije, ni mi kao putnici. To je njihov izazov. I tako je. I jednostavno uz neku relativno malu nadoknadu koja se kreće u procentima od 2 do 5% vrednosti aranžmana, vi onda budete potpuno relaksirani da u slučaju bolesti, ne daj Bože, nekog smrtnog slučaja, dakle pričamo ipak o 8-9 meseci života koji treba da prođe, a ne znamo šta će se desiti. Dakle, to je mana toga, ali prednost jeste da birate destinaciju, birate objekat i možete sve da izaberete što vam odgovara. Kod last minute to ne možete. U last minute se pojavlja ono što nije prodato. To vam je. Tako, i ne možete da birate destinaciju ni objekat i dešava se da i to bude povoljno, ali vrlo retko to bude povoljnije od onoga što je u tom first minute. Ono što sam htjela da vas pitam, mi sad imamo naravno ono kao pa koje su se destinacije najviše pretraživale i sad svi smo uvijek želi dobrih slika. Međutim, tu su Mikuno, Santorini, Rodos, koji je prelep, i Krit također. Sad, kada kažemo Mikuno i Santorini, to nosi jednu kupovnu moć, kako da vam kažem, i daje su, znači, to te cene. To jesu te cene, mi prosto nemamo tržište za ta ostrava, da letimo čarterima na ta dva ostrava iz prostog razloga što to zahteva neki određeni kontinuitet i jedan broj ljudi koji je spreman da to plati. Mi, nažalost, ne živimo na takvom tržištu, ali imamo gostiju individualaca koji odlaze, snalaze se, dakle, lete do Atine ili do Soluna, pa onda lokalnim aviolinijama. Rodos i Krit smo pokriveni sa velikim brojem čarter letova, redovnih linija. To su ostrava koje naši putnici mnogo vole uz neka druga ostrava. Da, i evo sad, šta je najbolje za porodicu, zapravo za ono porodiča putovanja, ako biste sad trebali da date savjet, šta je najpovoljnije nekako da malo ljudi budu relaksirani, kakvu kombinaciju da napravimo, a opet uvek sa tendencijom da što duže ostanemo na moru? Pa jeste, i u Srbiji jeste stvar mentaliteta, kad vam neko kaže idem na godišnji odmor, podrazumava se da ide na more, nekako smo to tako naštelovani, rekao bih. Pa najlepša kombinacija ako možemo da izvedemo da krenemo malo ranije i da odmorimo na nekoj destinaciji u Srbiji, recimo noć ili dve u odlasku i da onda produžimo na more. Eto, savjet jeste ta Grčka koja nam je relativno zaista sad sa tom infrastrukturom koja je dovedena malte ne do savršenstva i jako brzo se stiže. Ili da ako ne želimo da u Srbiji boravimo, možemo da boravimo u Makedoniji na par lepih destinacija, recimo u Severnoj Makedoniji. U odlasku ili u povratku, da se iskombinuje možda neka planina sa morem i da provedemo jednu noć na planini, jednu noć na jezeru i recimo desetak dana na moru, to bi bio neki... To dve nedelje smo to spojili. Pa desetak, 12 dana bi moglo da to se traje. Ništa više ono 21 dan organizam se obnavlja. U moje vreme kad sam ja počeo se bavim turizmom, mnogo je davno bilo, tada je bilo uobičajeno 7 i 14 dana i tada je bila nova tendencija, pričala sa tome da ćemo preći svi na 10 i 11. Evo, to je sad postalo uobičajeno, mada sve češće imamo situacije i agencije se trude da nekako usklade to, da imamo i aranžmane 7 i 14 dana za one koji to hoće, recimo za Tursku, za Španiju, za neka grčka ostrava također, tako da eto, postoji mogućnost za one koji to mogu da plate. Da, ali postoji ono vreme kada vi stvarno treba da se relaksirate, da shvatite da ste stigli na tu destinaciju, onda da počnete da živite ritam tog mesta, ali dobro. Tako je, kako je u ovom trenutku. Naravno da... Ali to nije tako često, a vi me ispravite koliko grešim, jer vam bude manje ili više stresna svaka sezona, meni se čini manje u onom smislu, kao ljudi su stigli pred apartman, apartmani faktički ne postoje. Toga nemamo, zaista zadnjih godina dešava se da agencije propadaju, dakle to je stvar koja se dešava ne samo kod nas, dešava se svuda, to je, mislim, svakom poslu to postoji, pa i u našem. Mi imamo jedan sistem koji je preuzet iz Evrope i taj sistem funkcioniše. Dakle, sa tim garancijama koje imamo, dakle, ili bankarskih garancija ili polisa osiguranja, one su dosta velike za te organizatore, dakle, koji to organizuju, one se kreću do 400.000 eura i do sada je uglavnom to bilo dovoljno da se ljudima vrati novac. To jeste procedura koja traje malo duže, jeste procedura koja iziskuje to strpljenje, da kažem, putnika da dođe do svog novca, ali ipak dolaze, kako je bilo pre 10 godina, ovo je sada jako dobro. Dakle, jedno rešenje koje funkcioniše svuda.
Međutim, imamo i ekstremnih situacija kada se zaista dese neke stvari na koje ne možemo da utičemo. I turizam je po tome vrlo specifičan. Moraju ljudi da znaju da agencije ulažu ozbiljan novac i veliki rizik kada ulaze u zakup, recimo, kapaciteta. Prošle godine smo imali požar na Rodosu. Dakle, jednu prirodnu pojavu koju ne možemo da predvidimo i u tim situacijama mi, naravno, mi smo prošle godine dobro odreagovali, svi ljudi su dobili svoje sobe, ali moramo da znamo da nekad ne postoji način alternative. Dakle, onda vas vraćamo kući, nažalost, taj novac propada, niko za to nije kriv, ali tu su situacije na koje mi ne možemo mnogo da utičemo, mi nažalost nemamo razvijeno. Je li to tako pravilo svuda u svetu? Jeste, to je uglavnom. Prošle godine smo imali tu situaciju da su recimo britanski turoperateri, britansko osiguravajuće društvo odmah vratile putnike, bez želje da ih smeštaju na drugo mesto, da bi ih prosto izvukli, jer sad to će ružno da zvuči, ali to je činjenica, tako osiguravači razmišljaju. Previše para u životima engleskih turista bilo u tom trenutku tamo i taj rizik se nije isplatio od toga da ljudi ostaju. Oni su odmah postali avione, vratili ljude nazad. Naravno, propao je deo novca za neiskorišćene aranžmane, jer onda oni u tom slučaju gledaju šta je prioritet, a nikako se ne gleda taj novac koji ste vi potrošili. Tako da, šta je čiji prioritet u stvari? Mi se tu zaista trudimo, mi smo sve goste smestili u druge hotele i izmestili na druge destinacije, jer mi nemamo razvijen sistem osiguranja u Srbiji na taj način kao što je to na zapadu, tako da niti imamo, uslovno rečeno, pokrivenost osiguravajuće kuće u tom domenu. Šta se dešava sa ležaljkama u Crnoj Gori? U ležaljkama ili kompletom, kako se zna? Ovi, zavisi gde, zavisi gde. Pa ništa, bit će i ove godine to tema za priču i za pisanje o tome. Dakle, sigurno je to tako. Nažalost, dogod se plaže privatizuju na taj način na koji se privatizuju, tu ne možemo očekivati ništa bolje. Ali zato dobra vest je da je Grčka je sprovila tu jednu građansku inicijativu, da tako nazovemo. Prošle godine je to krenulo. Ove godine je finalizovano u parlamentu, dakle donesen zakon da sve plaže moraju da budu samo 50% zauzete, dakle odnosno 50% plaža mora ostati za javno dostupno za bilo koga, za lokalno stanovništvo, za strance, tako je. To je jedna od prednosti koje ove godine možemo imati u Grčkoj. I to je jedna od prednosti koje Grci sami imaju, a to je to zajedništvo oko neke ideje. Šta vi bira, jer vi odlazite uopšte tokom leta na godišnji odmor? Pa teško na godišnji odmor, ali obiđemo neke od ovih destinacija svakako. A omiljena je? Gde se ono najbolje osjeća? Za letovanje. Pa za letovanje je definitivno Grčka, neka ostrva Grčka. A ovako u toku godine, evo, ja bih izabrao Portugal i Španiju, recimo. To mi ovako nekako najviše prije. Niste loši izabrali. Portugal također je jedna od zanimljivih destinacija koja postaje sve popularnija. Uglavnom, do sada su ljudi se nešto samo organizovali, imam prijatelje, pa idemo u Portugal. Nismo imali direktan let. Sad imamo direktan let za Lisabon i to je velika prednost. Odmah, čim se otvori destinacija, znate kako, turizmu je najvažnija dostupna destinacija. Kada destinaciju možete da dođete lako, onda vrlo lako rešavamo da odemo i da vidimo kako to izgleda. Tako je. I moramo, uvek podcrtavamo da zaista, kada govorimo o tome, kad kažete taj čovjek je učen, pa sad iz različitih oblasti, ok, školu je završio, ali mislim da to što naučimo na putovanjima, spoznamo, razumemo ovu različitost o kojoj smo sada pričali, da to nema cenu. Jeste. Taj način upoznavanja drugih ljudi, drugih kultura, u stvari obogaćuje čovjeka u onoj meri u kojoj je on spreman da to se prihvati, ali to jeste ono najvažnija stvar koju nosimo sa putovanjem. Jedna moja prijateljica koja je zaljubljenik putovanja i imala je turističku agenciju, Indiju je tada radila i rekla je, znaš šta, sve ovo mogu da mi odnesu i neki stan i ne znam neki nagit, ali ove mirise, ukuse moje, to niko ne može da mi oduzme. Tako da, srećan put, srećno i bezbedno da se putuje i sa punim poverenjem, ukoliko je vaš izbor turistička agencija, ukoliko nešto ne bude ok, adresa gospodin Seničić, a nadamo se da će biti dobro i na vreme se organizujte za vaš put. Preporuke idu u tom pravcu.